Hitovi koji su obeležili godinu za nama rasplesali su brojne posetioce dvorane Borik u Banja Luci na dodeli muzičkih nagrada Oskar popularnosti. Atmosferu ove tradicionalne manifestacije prenose vam naše kolege koje su bile na licu mesta. 20. Oskar popularnosti u Banja Luci protekao je u znaku dobre muzike i nagrađenih pevača. Najinteresantnije sedmoj sili bilo je to što je ova manifestacija spojila bivše partnere Milana Stankovića i Radu Manojlović. Kako je pevačica na Oskar popularnosti došla sama, a ne u pratnji jače polovine, zanimalo nas je da li će joj ove večeri društvo praviti bivši dečko i da li mu se javila. Sve vreme dajemo intervjue i on i ja, tako da nismo stigli. Pa naravno, naravno, ali rekao sam, neki naši mediji ovako u Srbiji su malo te naše odnose podigli na jedan viši nivo, jer je njima možda nemoguće da bivši partneri budu i dalje samo bivši i recimo prijatelji. To kod nas nemoguće, ali eto, ne bih više mnogo nešto na tu temu. Sa druge strane, Milan Stanković bio je spreman za pitanja o Radi, pa ga nije iznenadilo kako naše pitanje, tako ni njen dolazak. Zna se da se tog pitanja da bude, nisam i nema potrebe da vezujemo nešto što je bilo toliko godina unazad za priču koju trenutno imam. Mi smo u dobrim odnosima svakako. Dakle, nećete okrenuti glavu večeras jedno od drugog. Nemamo razloga. A da li u odnosu Radi i Harisa sve u najboljem redu, s obzirom na činjenicu da je na dodelu nagrada pevačica došla sama, a najavljeno je da će doći sa Berkovićem? Haris je bio još ranije sprečen, međutim, organizator je verovatno mislio da se Haris i ja podrazumevamo, pa ga je stavio na reklamu. I onda je bilo kasno da se to sve skida sa bilborda, sa televizije i tako dalje. Međutim, Haris je odavno bio sprečen i mnogo mu je žao, sve vas je puno pozdravio. Žao mu je što me ostavio sam ovde. Na Oskaru popularnosti prošle godine Haris i Rada pojavili su se po prvi put zajedno, pa nas je zanimalo šta se promenilo od tada u njihovoj vezi. Mi razumemo, to često ističemo, stvarno razumemo novinarsku koru, kako biste rekla, hleba. Pa ništa, osim što nam je, što se više poznajemo, što nam je veza čvršća, jača, što shvatamo svakim danom da nam je mnogo lepo kad smo zajedno. U Srbiju se vraća bogatija za još jednu nagradu za najbolju pevačicu godine. Pa mnogo mi je drago, stvarno se trudim da eto stalno, konstantno budem negde u samom vrhu, da su mi konstantno pesme dobro slušane, tako da ovo je nekako lepa kruna. Još jedan Oskar popularnosti u Banja Luci prošao je u druženju i čestitkama. Pevači su zadovoljni otišli kući u nadi da će i naredne godine u rukama nositi nagradu s razlogom.